Ja mislim kletja sad. Marko, ne daj se! Gard! Tuči ga! Ruke gore! Tuči ga! Tuci ga! Šimune! Ja se šloca vam platu. Sorry. Da malo zmiraj, onak sunce, kuš kad ti onak profi kameran. Što ti ono zaveteli i znaš? Ne, kuš, kako se 609 u vratu snima, kuš, ono, 609 u vratu snima, vereš je. Snima to. Okretiraju me. Dobro, jedan dio sam malo. Tako, kužiš, kako okreneš, tako gledaj. Tučka! Sve se čuje, sve. Ja sam malo ruke spustio, da će motiv dok, eto malo. Neki je na bih, kamera uključena. Kamera ti je uključena. Nije. Piše red. Evo ti svačimo Gledaš jak Marko sa to vrci, a? Kako zove, da? Znak sekse, kući. To pravi kao. Hoćeš ti snimati? Ne. Kako sam suto snimati? Ono šu. Sve su mi kao udari gledali sve. Ajmo, probot! Knockout! Ajmo, komar! To se uspore. Biće Mario Vladić. Nisam sam više neki, sad ti bilo toga preko nije jasno. Joooo! Gdje mi točno stoji? On mu je delegat. Kako te priznaje, zadnji put je Evropska. To se svako studira. Moj zoom. Mora ona čatka. I ruke iznad. Ne. Da? Ne. Kaj ti je pitao?
suncu ide van. To! Kako da se to čuje? Daj ovdje O, Denis, van! Van s njim! Eto je dečko bio drugo. Pazi, on više nikad ništa. To ti je bilo na tim bokom, da su ti igrao. Neke bila, a nikad nije. Ajde, Denis, kazni! Kazni! Gdje ovaj? Gospod, nemoj kriviti. Denis! Dok ne čuješ strul, nemoj stajati. Kaži nas. Pet lili, no? Ne vidim! Kuka je s druge strane. Stane. Spušten. Tako je, Bokse pušten. Bokse pušten. Ruka. Ajde, ruka. Ajde, ruka. To. Nela.
Vidiš, zato mu ja pustim, tak se malo tak Čekaj, ne idemo pušti svoje. Tražim jako. Reći se više mekano prstima i dobro. Znaš, dužno kretanje. Borba! nego dole gledi i onda donesi odluku. Tražim javno zbog udarca onda se izjasno.
Odlukom sudaca pobjednik meča i prvak države u asolu do 65 kg je Denis Daniel. To je jedno, prvo mjesto je... Malo smo se zabunili. Po meni ste izjednačeni toliko, ja bih vas poslao oba dvojicu van. Vidim! To je cilj. Lino ga balac. Dalje da te lupi. Kaj je bilo? Imaš snimljeno. Ređaj to. Gdje si? Imao napad. Daj.
tu.